Zovemo završnoj svečanosti, znači to je projekat koji je podržan od strane opštine u okviru konkursa Lokalni plan akcije za decu opštine Pirot. Mislim da je komisija koja je pregledavala aplikacije prepoznala da ćemo ovim projektom zaista dobiti nešto veoma dragoceno i vidjet ćete i sami da smo svi veoma prijatno iznenađeni. Dobili smo jedan novi prostor koga smo namenili za rad sa darovitom decom. Znači, stvoren je jedan novi multifunkcionalni prostor, to je bila jedna prostorija, sastavni deo ovog kabineta, ali je sada zaista, pošto se projekat odnosi na adaptaciju i na opremanje te posebne prostorije za rad sekcija, rad sa darovitom decom, znači kutak gde oni mogu, kao što sam naziv projekta kaže, mesto gde su deca na prvom mestu, tako da evo ovo je ta završna aktivnost, gde će naš najuspešniji učenik naše škole, Vladan Vasić, preseći vrpcu, a članovi parlamenta su sve vreme bili na neki način nosioci i davali su ideje kako da se realizuje i šta ćemo da radimo. Tu su i naši članovi uspešne dramske sekcije na engleskom jeziku, naši članovi uspešne dramske sekcije u mlađim razredima, tu je jedan naš dragi gost, naš učenik koji je Stefan, koji je bukvalno bio vodilja za sve učenike koji jednostavno znaju da moramo da stvorimo uslove koje su primereni svakom detetu.